da ponovimo, ovaj deo se pušta u saobraćaj? Ovaj deo se pušta u saobraćaj najverovatnije do kraja godine, to je nekih 24 km. I, odakle dokle, odavde do? Od Crvene reke, od devijacije kod Crvene reke, vidjet ćete kada budemo prolazili tuda, pa ovamo do ovog dela. Znači ovo je sad opet novi deo po kome idemo. Vidjet ćete most koji se nalazi preko, koji se premošćava Nišava. On je od 550 metara, tu je kraj deonice Paua I ovdje počinje ponovo Aktorova deonica, takozvana Lot 4. To je, u ovom putu ćete se voziti. Uskoro? Pa I sada se voziti. Ne, ali mislim, neslužbeno. Neslužbeno, da. No, imate privilegiju. Prvi put. I kada očekujete puštanje ovog dela? Bože zdravlja do nove godine. Evo, pokazat ću vam sada most koji se upravo ovih dana završava I betoniraju se zadnje pešačke staze sa strane. On je završen, preko njega ćemo sada preći. Evo ga most preko Nišave, u krivini, u nagibu. Jedan prelep most. I on je dužine 550 metara. Vidjet ćete to sada, sad ćemo preći opet. Ali baš interesant. Gospodin Žirevac, simbolično stižemo do kraja naše priče. Zamolit ću vas sasvim kratko da mi kažete. Mi smo na mostu koji će uskoro biti pušten u saobraćaj. To je most B13 koji se nalazi, koji premošćava Nišavu u krivini, u nagibu. I on je skoro gotov. Ovih dana se završava pešačka staza, betoniranje pešačkih staza sa strane, na njemu onda treba da se uradi naravno još kolovozna konstrukcija, signalizacija I ove odbojne trake sa strane za sigurnost I time imamo jedan deo od 24 km. Taj lot 4 se proteže nadalje I on je jako lep, proći ćemo s njim, imat ćete još par kadrova tu. Ovde niko nije prolazio, imam tu privilegiju. Evo imate privilegiju, jedan od prvih koji ste prešli most. A šta je ovo? Konstrukcija kojom se montira ta bočna, kako se zove, bočna ograda. Da, da. I pređe smo most. Svaka čast. Neka nam je sa srećom. Da, ovo je ovde mesto koje se zove Klenje. Aha. Eto je to. To se sprema za asfaltiranje. Tako je, tako je. Ovo desno je cementna stabilizacija koja je podloga za kolovoznu konstrukciju asfaltnu za dva sloja SMA. Ne, BNS-a I SMA, to je bitumenizirani noseći sloj I za skeletni Maastricht asfalt SMA. Faktički mi smo prošli Bijelu Palanku, jel' tako? Ne, nismo još. Nismo, to je taj okolo put. To je, da ićemo na petlju Bijela Palanka. Aha, Aktor radi ovaj put, deo tako? Ovaj deo je uradio Aktor I evo vozite se prvi put 120 km na sat. I vidite da je ovaj deo sasvim u funkciji. Biće uživanje I Pirot više neće biti slepo zrevo. Tako nas svi u Beogradu zovete. Nije. Ma gde ću u Pirot? To je daleko. Sad ćemo brzo prolaziti. To je lepo kada mogu gradovi brzo da dođu jedan do druga. Kako ne. Putevi, kako se ono kaže, spaju ljudi. Tako je. I vi radite predivan posao. Najljepši na svetu. Da. Ja mislim za svoj da je tako. To je jedan od hrišćanskih načina sahranjivanja, nije bilo u sanducima, nego u takvim kućicama od kamena. Gore, naravno, fali onaj deo, vidite, koji se nalazi ono šljunčano rečno kamenje. Unutra je bila grobnica I ulaz je bio sa ove strane, očigledno... I kako ćete ovo sačuvati?
On će biti konzerviran tako što će biti zatrpan, jer prosto nema smisla njega na koji način pogoditi. Taj grob je sigurno pripadao jednoj vili koja se nalazi malo dalje.